있죠. Kad sam bio mali. Kad sam bio mali, želeo sam svašta da postanem i nekako dosta sam eksperimentisao i lutao i sport, pa jedan sport, drugi sport, fudbal, košarka, rukomet, plivanje, odbojka. Onda kako sam rastao, onda tako sam suštinski nekako eksperimentisao i sa glumom, pa dramske sekcije, pa me to privlačilo sve više, a sport me nekako mi je postao sve više hobi. Tako da nekako nisam imao jednu stvar. Ne znam, želeo bih da budem to i to. Kod kuće, igračke, pa jedan dan bih želeo da budem policajac, drugi dan bih želeo da budem pilot, treći dan, ne znam, vitez i tako. Nekako tipično dečji maštovito. Šta je odmor? Odmor je kad spavaš, odmor je more. Odmor je ono što odmaraš. Radiš nešto što ti je lako. Može da bude i odmor da se odmoriš od nekoga ko ti je dosadio, nećeš da ga uvrediš. Odmor je vikend. Napuštanje vrtića. To isto može da bude odmor. Odmor je kada planiraš da ideš negde, kao odeš na put. Put je isto odmor. To mama i tata smisle. Najverovatnije da odmor treba 10 dana, zato što ti odmor treba i dugo, ali ne baš dugo. Evo, ja sam išla pre 2 dana na odmor, odmorila sam se i vratila sam se za 3 dana. I tako budeš na odmoru. Ja sam se jednom odmorio u selu, bio sam cijelog meseca u selu. Odmor je kad ideš na plažu, na Adu ili na Jorku. Na okean, na brod. Na planinu. Kod bake, deke, kod tetke ili na neki piknik. Mogu da idu na ostrvo i mislim da ne mogu nigde više. Za mene je odmor gledanje filmova, šetanje, čitanje, vreme sa prijateljima, vreme sa samim sobom. Ja nekako ne volim da kažem da je to dosada, pošto ja mislim da je dosada za ljude koji se bave umetnošću vrlo plodna. Jer u tim trenucima suštinski počinje mašta da radi. Tako da je, eto, i taj deo sa maštom za mene odmor. Odmor je napravljen da ljudi mogu da uživaju. Zašto je tu lep vazduh, pa se odmaraš po lepom vazduhu, trčkaraš. Imaš s kim da se družiš, imaš more. Tamo se kupaš, odmaraš, ne radiš kućne poslove. Možeš da kupuješ, da stojiš, da daješ. Nema rada. Nemaš ništa. Samo odmor, odmor, odmor. Njima je dobro. Jako, jako, jako dobro, jer tamo nemaju ništa da radi, samo da plaćaju. Ljudima je potreban odmor. Da bi išli na odmor, da ne bi stojali u kući. Oni tako, sve im postaje vruće i vruće i vruće, pa onda odu na odmor. Predobro je na odmoru meni. Ljudi idu na odmor da bi se malo odmorili od svoje dece. Uvijek ne mogu da baka i deka čuje decu. Trebaju oni malo da dobiju odmora. Trebaju mama i tata malo da dobiju odmora. Odmor služi da se malo odmoriš, da se opustiš. Bez odmora bi bili jako kenkavi, ne bi mogli da rade. Ljudi idu na odmor zato što im je pomalo dosadno na poslu. Ne mogu stalno da rade jer ih to iscrpljuje. Kad si na odmoru, onda imaš više energije kad se vratiš.
Ja sam bio pre nekoliko dana na odmor. I bilo je lepo. Bilo je lepo. Šta je problem? Problem je, na primjer, kada nešto uradiš ili si upao u neku grešku i onda ne priznaš da si ti to uradio. Problem može da bude kazna, udaranje i može da bude guranje. Postoje različite vrste problema. Na primjer, pade kometa, to je problem, ili lava isturi iz vulkana. Kada krave nemaju sena, a ti ne možeš da ga nađeš i nemaš njivu. Problem je, na primjer, kad dođe tornado i eto, to su problemi kao. Kada ostaviš ključ u auto, auto ti nema ključ. Kada neko ne gleda i onda se ubode na ružu ili na nešto još. Deci je problem kada, na primjer, ne mogu da se igraju sa igračkama. Neko ti uzme igračko i ti moraš da ga tužiš. Kad imaju previše igračaka i ne mogu da se igraju sve u isto vrijeme. Deci je problem kad se neko nekada zaglavi negde i kad ga moraju odglaviti. I tako kad im je dosadno. Kad im je vruće, nemaju šta da se rashlade. Problem je isto kada, na primjer, slažeš mamu i tatu. Djeca rijetko kad slušaju, imaju puno problema. Reći ću bar neki, pa, na primjer, se ovako povrede ili uplaše. Da, kada te neko naljuti, kada te neko uznemiri mnogo. Kada imaš puno stvari, a nešto dobiješ, ne znaš gdje da ga staviš. Slomio si tatino nešto, polomio si poklon, pokvario si igračku. Pa problem je, da ću u stilu kefalice da odgovorim, problem je ono nešto što je stalno sa vama, što je od čega ne možete da pobegnete. Što i kada radite nešto drugo, on stoji tu negdje iza i nešto rovari, kao neki crvić. Ali dobra stvar s problemom je što je problemi rešili. Za odrasle je problem da nemaju telefon, da nemaju olovku, da nemaju naočare, ako im baš trebaju. Naručili su neke kutije, a njima to ne stigne i onda imaju takve odrasli probleme. Kod odraslih su problemi kad ne mogu nešto da nameste. Kad ih deca ne slušaju, kad deca govore neću to da uradim. Bebe su nekad nemirne, grizu i tako dalje. Odraslima mogu da budu problemi na poslu. Zato što je njima baš težak posao. Kad je šef objasnio, oni ga nisu slušali i onda šef viče lepo. Njima je to baš puno teško. Odraslima mogu da budu problemi kada ih nešto boli. Kad se ukoče, tate. Kad se ukoče, kad su bolesni, onda kad im je muka. Mislim da imaju veći problem odrasli nego deca. Pa imaju neke probleme iste takve, samo malo veće. Ili manje probleme, kao i deca što imaju isto. Neki problemi se rešavaju lako, neki teško. Rešavaju se problemi kada neko ima rešenje. Tako što se pomirite i kažeš neću više to da ti radim, samo nisam znao. Onda se reši, popraviš to, pomogneš, na primjer, ako neko padne pa se povredi, pomogneš mu. Šta radi doktor? Doktor je onaj koji pomaže ljudima kojim je loše. Pomaže, ali leči ih u stvari. Kaže šta ih boli,
A šta ih ne boli? Doktor je čovek u belom koji mora da nosi rukavice i masku. On te leči od neke bolesti, korone, leči te od radik virusa. Kažu kakve je ta bolest, da li će se proširiti, da li neće, koliko je ljudi za sad izumrelo, koliko nije. Doktor vidi šta smo imali. Vide ti grlo onim šta piće. Pregleda ih nešto što stavi na uši i onda tako šeta po srcu i telu. Kaže, srce vam je dobro, sve, vi ste dobro, samo ne znate ništa, doktor, i tako. Doktor pregleda ruku, doktor pregleda prst. Stavlja im neke kreme. Doktor pregleda glavu, doktor pregleda noge. Operiše ih. I to. Ja sam se jednom razboleo. Kad se neko razboli, treba da mu doktor da neki sirup. I onda sam trebao da pijem neki lek koji ima strašan ukus. I mnogo mi se svaki dan nije svideo. I onda i malo bude bolje po jedan dan, pa po drugi dan, pa po treći dan, pa četvrti. Može da mu bude bolje. Doktore, ali su one čiki i tete u belim mantilima što nas leče. Oni divni ljudi koji poslednje godinu dana su naši superheroji. Tako da, eto, ko su doktori? Doktori su naši superheroji. Doktor ima u svojoj kutiji, ima... Misliš, šta ima od lekarskih pomoći? On ima kao neki ranger i onda vidi šta sve tu ima. Ima bocu. Pa ima vakcinu, to sam rekla. Ima flaster. Tetoskop, čekić za nogu i ima, na primjer, svoje načare. Ima neko svetlašce da ti osvetli usta da vidi kakva su ti. Posao doktora je težak zato što onda moraš puno da radiš. Nije, to nije težak, ali ja se plašim. Ja to ne znam. Moram prvo da pitam doktore da li je teško ili lako. Sigurno je lako. Je lako? Moja mama je doktor. Nešto mi je lepo kada doktor leči. I meni je lepo kod doktora to što su oni dragi. Oni su meni uvek dobri bili. Posao doktora je važan. A trenutno je mnogo težak. Trenutno, zbog korone. Da, važan je i tekako. I najvažnije za doktore da svi budu zdravi.